Rebić. Grenva 4. razred osnovne škole Kozala. Domaći govor obožavan, a da ga moramo sporediti s kineskim, otkril nam je Milan Korenjak svojun zadatjun. Najraje naslišan našu domaću besedu. Najlepši zajik zame čakavski. To je zajik s kem su govorili moji stari, pa tako i ja. Najbolje i najlepše se povedam po domaći. Naš čakavski jednako je lep kad se dve susedi karaju, kad se od dela pogovara i kad mladić divojke ča lepo od ljubavi reče. Onočeva našoj domaćoj besede lepo je da mi čuda puti jedan s drugim govorimo, a da ne rabimo više od 2 glasava besede. Kako na primjer, ej, ćo, sića. Tako se zatjakulamo i opet se dobro razumemo. Čuda puti oniki ne zna čakavski, pa nas nasliša i reče, ovi govore ko Kinezi, a mi njim rečemo, ki, ča, mi.